Nikada neće biti dovoljno novca, vremena, niti toga da je sve posloženo, pa sad ti možeš da uzmeš vreme za sebe i da radiš na sebi. Znači, kreneš pa se onda stvari poslažu, a ne posloži se sve pa onda kreneš da radiš na sebi. Jednostavno, to se nikad neće desiti. Juče sam bio na nekom okupljanju sa raznim nekim preduzetnicima i pojedinci su govorili o tome kako sam im uzor u ličnom razvoju, tome da kreiraju svoj biznis i tako dalje. Uzor sam im zato što sam ja u jednom momentu kada nije bilo uslova, bukvalno u jeku korone, znači danas je krenula korona, danas sam ja krenuo da se bavim samo coachingom i da živim od ovoga, dao prethodno otkaz na prethodnom poslu i ni od čega došao do toga da imam nešto konkretno. Došao sam do toga da živim najbolji život ikada. To ne znači da nije bilo teško, bilo je teško i odmah ću vam reći i dalje je teško na raznim nivoima, ali je ključna stvar da je vredno, ključna stvar da sam ja promenio svoj mindset, promenio svoja ponašanja, moja energija je totalno drugačija u odnosu na pre 3 godine, moj način komunikacije, moj odnos sa ljudima, moj finansijski status, znači na svim nivoima danas je najbolje ikada, ali ne bi bilo danas najbolje ikada da nisam doneo odluku i krenuo i bio u fazonu, ok, ne moram biti savršen da bih počeo, ali moram početi da bih bio savršen i idem raditi najbolje što znam sa raspoloživim resursima. Želim vam da krenete u akciju pre nego što imate obezbeđene sve uslove da to bude idealno, jer nije idealno i nikad neće biti idealno.